Pomože Bog, Vladiko. Njegovo preosveštenstvo, vladika Jovan Ćulibrk, episkop je Slavonski. Pre ove službe, kao episkop Lipjanski, predstavljao je i zastupao patrijarha Srpskog u Pećkoj patrijaršiji. Osmislio je i vodio muzički projekat zbirke pesama na stihove svetog vladike Nikolaja u rock aranžmanu Pesme iznad istoka i zapada. Podoficir je i rezervista čuvene 63. padobranske brigade iz Niša. Do sada je uknjižio preko 250 skokova. Trnopolje. Koja je kombinacija? Pa. General dodaje Skilo se kića i stavio Večnu svetlost po svetu objavi. Večnu svetlost i večno sijanje. Večno Boga, večno postojanje. Večnu svetlost po svetu objavi. Večnu svetlost i večno sijanje. Večnog Boga, večno postojanje. Sin se javi. Sa visine javi. Večnu svetlost po svetu objavi. Večnu svetlost i večno sijanje. Večnog Boga, večno postojanje. Hitam ti vreš, kako je bilo? Malo drugačije. Ali isto stapu, zato nam se sa visine javi. Malo efekt, Večnu svetlost po svetu objavi. Večnu svetlost i večno sijanje. Večnog Boga, večno postojanje. 63. padobransku brigadu po posebnoj potrebi. Ja sam bio prvi sveštenik u vojsci, našoj vojsci posle drugog svjetskog rata i naravno da smo započeli 63. padobranske, kao što i sve u ovoj vojsci počeli 63. padobranske i to je bilo novembra 2002. godine sa vojnicima koji su bili na redovnom usluženju vojnog roka. Sam prošao redovnu osnovnu padobransku obuku, skočio sa njima tadašnjih 5 skokova i dobio padobransku brigadu. I deli vas još nekih 11 skokova do 300 skokova. Tako je. Za kada će se desiti taj 300 skok? Vrlo brzo. Vrlo brzo. Možda i u toku ove manifestacije? Vrlo verovatno. E sad, kako vi eto komentarišete sve ovdje što se dešava? Znači, okupljaju se padobranci iz celog regiona? To je vernost jedinici koja je jedinstvena u našem narodu. Ova jedinica je po tome jedinstvena.
jednom padobranac, zauvek padobranac je geslo ovih ljudi koji su jednom ušavši u ovu kuću, u njoj se izgrađivali kao ljudi, ostajali verni njoj, verni otadžbini, verni svojim drugovima, koje ne izdaju ni do dan danas, a okupljaju se da to potvrde. Hvala vam najlepše, mi ćemo ostati dalje ovde. Dobro smo mi ovo izgurali. I na kraju, samo Republiku Srpsku smo stvorili.